Nalik na rudarski posao, dimičarske crne ruke gotovo da govore o tome da nije to bio posao snova, nego ih je muka naterala, obično školovani za nešto drugo, malo plaćeni, a s druge strane veoma traženi jer ih je sve manje. Radio sam na građevini, bio sam bravar na građevini i sticajem okolnosti, znate kako je ono građevinsko, počeli su firme da propadaju, automatski bilo je obim posla viška radne snage, morao sam od nečega, imao dvoje dece, morao sam nečega da ih hranim, onda sam prešao da budem kao odžačar. Za njih važi da donose sreću i mnogi veruju u to. Verujem, da, uhvatim se za dugme, uvek. I šta to znači? Pa zamislim želju. Bilo je nekad, verujem, dok se nešto nekad verovalo u nas, sad se ne veruje ništa, tako da nema sreće. Ja sam čula kad se vidi dimnjačar da se uhvati za dugme i da će neko biti srećan, što znači da je njegova žena beskrajno srećna. Oni drugima sreću, a šta će njima doneti najavljena licenca za rad koju će morati da posjeduju. Za sada diplomu ne mogu steći u školi jer je taj profil zanimanja u našem školstvu ukinut pre gotovo četvrt veka. Ja treba da platim taj papir, da li 20, da li 30 hiljada, znači država će uzeti 30 hiljada da bi meni dala taj papir, jer s tim papirom ja mogu da čistim i kotlove i dimnjake. Ako nemam taj papir, faktički on je meni ugasio pravo na rad, na zaradu, pošto po ustavu nema pravo, ili mi neće dozvoliti firma kojoj bi radio dimničarsku delatnost, dozvolila da čistim kotao ili dimnjake, jer nemam licencu. Kako kažu, najviše se zaradi od održavanja škola gde su i značajnije zarade, dok se za održavanje dimnjaka jedne kuće dobije 500 dinara, spasava ih što je nekonkurentan posao te drže pored Staropazovačke opštine i Inđiju. U Srbiji je aktivno oko 300 dimničara. S obzirom na to da imamo oko milion dimnjaka, broj dimničara koji ih održava morao bi se upetostručiti.